vidite sam kuco gore. Mislim, kuco sam zbog toga što ima video, nemoj da jedete govna sa kuco što me zanima. Stvarno ima video. I ću da vam pokažem, kurac ću vam pokažem kad nema video. Ima, ali nema izbačeno, mislim ima ga izbačeno, ali više nije. Kad sam posljednji put izbacio video za vas? Bilo pred 2 nedelje, 3 nedelje, 4 nedelje, skoro mjesec dana, tako nešto. A stvarno jedan govno, meni ne treba verovati kad kaže da ja hoću da podam redu. Htio sam da radim jedan veoma dobar video, ali sam slučajno sprečen u radi tog dobrog videa, evo upravo sad, iz prostog razloga što taj video više ne postoji na YouTube-u, pa ne mogu da odradim to što sam htio da odradim. A pre nego što krenemo da radimo bilo šta, to jest ne radimo ništa, nego ja jedem govna, ali pre nego što krenete da vi gledate kako ja jedem govna, moram da vam pokažem nešto. A to je ovo. 100% sam pušio ladan kurac. Jer je neko od mojih ortaka jednostavno uzeo brijače, Gillette Max Trojka, Flex na Max, lagano! I obrio svoje dupe ili mišku ili penis ili tako nešto i onda sam ja to stavio na facu, postoji velika mogućnost da je i to u pitanju. Zapravo to zapravo ima mnogo više smisla nego bilo šta da se pušio ladan kurac, što isto nije isključeno, ali me kapirate. I tamo kad sam htjela da uzimam profesionalne lekcije od profesionalne osobe, sprečio sam u tome, jer je obrisala video kako pravilno bajviti penis. Što najgore od svega, baš sam htjela da vidim to. Jer ima možda neko video od vas što je ona radila, zato što stvarno hoću da odradim, a ne mogu, zato što ga nema više, očigledno. Tako da moram da improvizujem, moram nešto da vidim šta ću. Ajde, će da učimo engleski danas sa macom diskreciju. A ako se pitate da li ovo možda radim samo zbog pregleda ili tako nešto? U većini slučaja da. Mi krenemo već jedno. Kako se kaže ispravno na engleski? Engleskom M. Ja tek smo počeli. Dobro. M. Slovo M. Padeš. M. Dobro, nije M padeš, M je slovo, ali M. Da li voliš mene? Znači kad muš... Da li voliš mene? Da li možda ta rečenica u nekom tvom paralelnom univerzumu ima ikakvo značenje? Ajde, okreni reči samo i bit će donekle okej. Da li me voliš? Falilo mi ovo, majke mi moje. Do you love me? Da li me voliš? Ne, da li voliš mene? Ne, brate. Bar se nadam da će da ubode jednu rečenicu pravilno. Inače je to priča s razlogom, zato što sam freak za engleski i treba se idem 2 puta na takmičenje. Nije da se kurčem jer je bilo šta, ali 2 puta se treba da idem na takmičenje za engleski. Za engleski! Vidite šta sam tu radio, ne vidite, zar ne, a? Pa trebalo bi. Do you love jajas me? A ne, 100% troluje. Čekaj, stani. Postoje sarkastična i tako nešto, ne verujem da je baš toliko ozbiljna po pitanju ovo, vratno samo hoće da ljudi prozivaju kao što sam ja i da jednostavno mnogo ljudi prozivaju kao što sam ja. Da izlaze video snimkovi na YouTube-u kako prozivaju macu diskreciju. Do you love jajas me? Dobro, ajde i okej, ali što jajas? U stvari jaja, maca, seks, tako ne. Dobro, ima smisla u njenom paralelnom univerzumu, u mom nema, ali možda ima, a dok u nje verovatno ima. Da li želiš sa mnom voditi ljubav? Da li želiš voditi ljubav sa mnom? Neko jebe, jebu me, verovatno. Dok zapravo treba da kaže do you want to make love with me, ali baš me zanima šta hoće da kaže. Sad kad mu jebe kevu, prosto imam osjećaj u ovoj crnoj duši, u duši koju nemam, koju ću prodam, šalim se neću, ali nadam se da će da reći nešto nekvalitetno, zato što mi stvarno treba kontent. Se kaže na engleski... Englesko ma. Ispravno se kaže ovako. Čekaj. Okej, sad sam spreman. Do you love I'm fucking you?
Ovo je definitivno try not to laugh. Definitivno try not to laugh. Definitivno. Ponavljajte sa mnom. Do you love us? I am you fucking you. I am you fucking you. Meni ne opada i kad gledamo ovo. Meni je to toliko smešno. Kill me, please. And my suffering. I love your sissing. Only your sissing. Your dick. Only. Sissing. Dick your. Napreduje, definitivno. Potrudit ću se. Majke mi. Fun fact, pre nego što sam otišao kod nje na kanal da nađem taj video što se tiče kako da pravilno pušite penis, nije da me zanimalo, jednostavno sam hteo njeno mišljenje da čujem. Sam slučajno vidio da ima dečka ili šta već. Kako osoba sa zdravim razumom može da dozvoli ovako nešto? Mislim, u stvari, mogu i da razumem kako, jebi ga, ona sad vratno zarađuje od ovog zato što stvarno ima pregled, ona velike preglede bije, sad ću baš da vidim. Vidite sa kuco gore. Mislim, kucu sam zbog toga što ima video, nemoj da jedete govna sa kucu, što me zanima. Stvarno ima video. I ću da vam pokažem, kurac ću vam pokažem kad nema video. Ima, ali nema izbačeno, mislim imala izbačeno, ali više nije tu. Tačno znam će da jedete govne, evo sad ću da vam pokažem. Sad ću vam pokažem zbog toga što su drugi ljudi radili. Mene ste našli da jebete. Sad ću vam pokažem pre nego što jedete govna. Tačno znam će jedete, ali tačno znam. Evo, piše, učimo pušenje sa malcom reakcija. Postoji i video, nije da me zanima. Dobro, možda me malo zanima, ali u većini slučaja postoji video. Samo nemam pojma gde je taj video, ja stvarno hoću da nađem i ako stvarno neko ima neko mi pošalje. Bio bih mu veoma zahvalan i zahvalan. Želim biti večno kučka. Totalno neočekivano sa tvoje strane da ti želiš tako nešto. Mislim, zašto bi želeo tako nešto? Mislim, nije da uzimaš samo evra po seksu ili šta znam, ali okej. All life. Bitch. Ne bitches, bitch. A dobro, do neka je razumljivo da mašeš padeže. Mislim, i na srpsku mašeš, kako da i ne mašeš na engleskom. Dobro. Kako moja ribica nije za pušenje, nego za lizanjem? Ovo mi čak nema smisla ni na našem jeziku. Kako možeš, molim te, stvarno me zanima kako može neko da brajvi vaginu, mislim ne da brajvi u smislu da riže, nego brajvi da ga kako može da vaginu? Mislim, bilo bi lepo ako bi mogao da znam, možda vi znate, otkud znam, vjerojatno vi znate, ali mene stvarno zanima kako je to moguće. My is not work for you smoking and you me leasing. Šta je radam? Sissing, rising, missing, pissing, vaginsing, sissing. Ako vam se ovaj video svideo, imam uslov za vas. Mora da bude najmanje 50.000 lajkova. Znači, 50.000 lajkova. Želim, ako želite sličan ovakav video. 50.000? Ovo nema ni dve. Nešto mi ovde smrti. 50.000. Aj manje više što ima 2.000, što nije ni 10. deo. Mene više zanima koje 2.500 ljudi bi zapravo želilo da vidi. Tako da to bi bilo to za ovaj video. Ako želite još neki video vezano za Macu diskreciju, mislim i da ne želite, ja ću raditi svakako, zato što samo kod nje imam kontent trenutno, zato što imam kontent kod nje trenutno. Lajkujte video definitivno, ispoštujte brata, mislim da bi bilo fair, mislim ne prema meni, nego prema vama koji gledate mene. Ne, čak ni ovo nema smisla u mom svetu. A ti kumacinom, stay tuned i vidimo se uskoro, čao!
definitivno sam pušio ladan kurac.